Samostalni život osoba sa invaliditetom ne znači fizički samostalno obavljanje svakodnevnih aktivnosti, već podrazumeva da osoba sa invaliditetom samostalno donosi odluke o načinu zadovoljavanja svojih potreba koje sama najbolje poznaje. Osobe sa invaliditetom nisu pasivni primaoci nege, staranja i milostinje, već ljudi koji imaju pravo na izbor, pravo da kontrolišu svoje živote, donose odluke i za njih snose odgovornost. Jelica Despot iz Stare Pazove još kao mlada sa svojih 28 godina susrela se sa bolešću za kojoj, kako su joj tada doktori rekli, leka nema. Veoma mlada, imala sam problema sa ekstremitetima, naročito sa desnom stranom. S obzirom da sam bila mlada, lekari su ponekad bili veoma sumnjičavi da ja možda malo izigravam da sam bolesna, što svakako nije bilo. Mlada, puna života i željna života. Bila sam tada već majka dvoje dece, maloletne. I ta pogoršanja su bila sve jača. Da bih posle drugog porođaja bilo sve lošije. Odlazila sam u zemunsku bolnicu, tada nije bilo ovde fizioterapeuta i fizio stručnjaka za tu oblast. I kod čuvene doktorke Deklejeve, gde sam ja dobijala terapije, putovala svaki dan, nisam bila ležeći pacijent. Skratit ću priču, to se odugovlačilo upravo do moje, znači to se dogodilo pre 30. godine. U 30. godini sam ostala noseća sa, kada sam je rodila, videla sam da je ćerka, videli smo. I kasnije, kažem, dolazi do tih naglih pogoršanja, do nesposobnosti apsolutno da nešto uradim, da se pokrenem. To je prolazilo spontano posle 2-3 meseca i pored intervencije lekara i raznoraznih injekcija i terapija, da bi u 38. godini svoga života došlo do naglog pogoršanja i samo sam preko noći ostala nepokretna. Nakon 10 godina bez dijagnoze, u 38. godini dijagnostikovana joj je multipla skleroza. Jelica se nerado seća tog perioda. Provela sam dosta vremena po bolnicama, koje je Novi Sad, koje je Beograd, na neurologiji. Vršena su mnoga ispitivanja. Ja nisam lekar i stručnjak, ali verovatno su bila neka i nepotrebna koja su u jednom trenutku mene doveli i do kliničke smrti. Bila sam 10 dana na reanimaciji, dolazim kući i od tada ja više nisam odlazila ni na jednu kliniku. Suočiti se sa bolešću, prema njenim rečima, nije bilo ni malo lako. Znate, kada ste umanjeni za radnu sposobnost i tu ste umanjeni za sve. Veoma težak period. Veoma težak period za moju porodicu, kompletno, i za nas. Tako da sam ja na svoj način se borila, a oni opet na svoj. Znate, čovjek nikada ne zna kada će se nešto dogoditi u životu. I vi fakat niste pripremljeni za nešto što je drastično. Drastična promjena u vašem životu. Ja nisam bila pripremljena. Nije porodica bila pripremljena. I tada, kada se uspostavila dijagnoza i kada se moglo već nešto konkretnije reći porodici, manjkalo je to da se porodica i danas, mislim da ni danas se porodica ne priprema za situaciju u kojoj se našla. Recimo, osobe sa
kvadriplegijom, sa paraplegijom, deca koja se rađaju nevideća, bez očnog vida, bez slušnog, bez sluha, i uopšte ne znam koliko se uopšte porodica priprema psihološki na taj suživot daljni. Koliko će on trajati, niko mi ne znamo. Ali kada, da se vratim na moju porodicu, dakle, svi smo bili zatečeni. Od jedne radne žene, majke, sve što sam u životu i sada. Ja sam vozila bicikli, nikad nisam sela za volan da ja vozim kola, nisu me interesovala. Ja sam zaista neko ko voli prirodu, vazduh, sve oko sebe i hoću da gledam. A to sam mogla iz, kad idem peške ili biciklom, jel te? Tako da, odgovor na vaše pitanje, taj period je bio period snalaženja, traženja hiljadu puteva razumevanja za razumevanje i da praštamo. Bile su tu veoma teške scene kada od vas dete vaše očekuje da kao i svaka majka prigotovite jelo, da ispratite, da dočekate, da na ono što su već i navikli. Toga više nije bilo. U početku nije mogla da prihvati invalidska kolica kao pomagalo koje će morati da koristi u daljem životu, seća se Jelica Despot. Kada sam dobila uputu za prva invalidska kolica, sobna, i kada su me odveli u Rudo u Novi Sad da uzmu meru, pošto kolica se ne uzimaju tek tako, svaka osoba je ima svoju težinu, visinu i sve ono, proporcije koje ipak moraju odgovarati i kolica spram osobe. Uzeli su meru, vratili me kući i kada su javili da se dođe po kolica, otišli su, doneli kolica i ja sam zamolila ovim rečima i nikad neću zaboraviti. Molim vas, iznesite ta kolica iz sobe. Ja nisam mogla da ih gledam. Ja sam ležala u krevetu, ali ja nisam htjela da sednem u kolica. Tog puta sam vrisnula i rekla sam, iznesite ta kolica, ne mogu da ih gledam. Izneli su kolica i ona su nekoliko meseci stajala. Bicikl ima posebno mesto u Jeličinom životu. Znate, ceo moj radni vek koji je bio od 15 godina, ja sam provela, rekoh, na biciklu. I meni je bicikl bio najbolji, najsigurniji prevoz i najluksuzniji. Još kad kupim nov bicikl, ja kao da sam Mercedes kupila najnoviji. Dakle, ja sam samo gledala i videla bicikli ispred mene. A posljednji bicikl koji je kupljen, koji sam ja kupila, crven, lep, ženski bicikl, sam zamolila da okače u šupu, odnosno na tavan, i taj bicikl niko ne sme da dira dok ja ne počnem da hodam. Bicikl je stajao godinama, gume su se istopile maltene. To više nije ličilo na bicikli, na prevozno sredstvo. Ja sam mudro ćutala i nisam htjela da pitam šta je sa biciklom, iako se mnogo puta radilo, sklanjalo i tako dalje. Strahujući da nisu bacili taj bicikl ili dali u staro gvožđe. I dan danas sanjam kako vozim bicikl. Seća se i prvog susreta sa okolinom u invalidskim kolicima. Kada smo izašli na ulicu, prvi susret sa komšinicom koja je rekla ovako, šta si ti, Bogu, skrivila te
dođe tako u tako lica. Mene preseklo. Šta sam ja sad Bogu skrivila? Znate ono narod, kako to, kad nešto nije dobro, onda kaže, jao, šta je Bogu skrivio? Ja se trgnem, sad ja se, šta sam ja to uradila, a došla u ovu situaciju? Malo me to onako vratilo u dvorište, što bi rekli, samo onu moju sigurnu oazu. Jelica se često u početku povlačila u sebe. Jedno sam se sasvim povukla i nisam htjela nikog da vidim. I onda su deca dolazila na vrata da me mole da uđu, da... Ja nisam pristajala. I onda sam stavila prst na čelo i rekla, pa šta ti radiš, Jelice? I kada sam videla ovako manju glavu pa veću kroz oškrinuta vrata i krupne suze, najkrupnije suze koje sam ja videla, to su moje ćerke Ljiljane. Nikola je muškarac pa se držao, ali on vrlo često zaplače. Veoma osjetljiva deca. I kad sam videla te suze, ja sam opet sam reagovala. Zatvorite vrata. Da bi kad su oni zatvorili vrata, ja počela da plačem i samu sebe sam... Toliko sam bila ljuta na sebe i u tom beznađu. Taj trenutak je mene od tada do sada otreznio tako da sam ja posle toga, naravno, sa njima počela normalno ili nastavila normalno da razgovaram. Ajde, majka, da te stavimo u kolice pa da izađemo na ulicu. Od Jelice smo dobili i odgovor na pitanje sa kojim se još problemima susrela na samom početku kao osoba sa invaliditetom. Prilazi nisu bili dostupni. Mi nismo mogli da odemo u prodavnicu, u pozorište, da ne pričam u opštinu, u institucije koje su potrebne. Jelica danas koristi elektromotorna kolica, što je omogućava da sama obavi svakodnevne obaveze. Ja kad odem u Medius, prostor koji je širok, i kad ja uđem u taj prostor, ja se osjećam najvažnijom osobom na svetu. Jer ja kupujem, ja biram, ja uzimam rukom i stavljam u korpu. A nisam napisala spisak i rekla, ajde molim te, donesi mi to sa spiska. Ne, ja sam otišla. Ja sam platila. I taj osjećaj te moći, to je neverovatan. A pazite, to su obične svakodnevne stvari koje čovek obavlja. Hoću da odem u pozorište. Hoću da odem u poštu da uplatim obaveze moje. I taj osjećaj samostalnosti jeste u našim životima najvažniji. Najvažniji kada vi možete. Pritom hoćete i možete. A na pitanje da li je kao osoba sa invaliditetom doživjela neprijatnosti, kaže... Kada neko s vama razgovara i stoji iznad vas i sad vi ovako gledate u njega i sad još zavisi koliko traje razgovor pa se iskrivite pa ovako gledate u njega, a on nema osjećaj da čučne. Znate? I vidite, vi i ja sada razgovaramo, vi i ja smo ravnopravni. Vi smo vi za vi.
gledamo jedno drugom u oči. Kako je to sjajno. I ja se ne osjećam uopšte nelagodno. Ali se osjećam kada neko iznad mene stoji i ja dižem glavu. Znate, tapšanje po ramenu. E, kako si? I ne sačeka odgovor. Produži i ode. Ova bolest naučila ju je mnogo čemu. Naučila sam da volim život. Da volim život, da su nebitne stvari, kao što je da li sam sklonila, nisam sklonila, da li stoji to tamo ili tamo, da li je neko rekao ovo ili ono, ili je počišćeno dvorište ili nije. Sijaset stvari i nazovimo problema, koji su bili problemi, a nisu uopšte bili problemi. Znate? I dan danas, kada razmišljam, o, Jelice, zašto si se ti sekirala? Cilj je da živite normalno. Da sve ono što, znate, odbacite od sebe. Aha, ja to ne mogu. Dobro, ne mogu. Ja sam se navikla na to. Da ja ne mogu da ustanem, da ne mogu da radim, da ne mogu da kuvam, da ne mogu da radim baštu. Da ne... To definitivno je. Ali sve ono što mogu, a to je da sam u društvu za afirmaciju invalida Feniks, da sam u radiju već toliko godina, da pripremam, da radim. Znate, ja nemam praznog hoda. O tome koliko je društveno angažovana naša sagovornica govori njeno angažovanje u društvu za afirmaciju invalida Feniks u Staroj Pazovi. Pazite, prišli su mi mladi ljudi. Mladi ljudi i nas dve osobe koje smo koristile kolica. I krenemo u razgovor šta bismo mogli da uradimo, da izađemo iz svojih soba, da povučemo i druge koji su eto, zarobljeni, zaista zarobljeni u svojim kućama, jel te? Tako da, eto, to nam je bio cilj. Da pokrenemo tu snagu koja evidentno ima. Pa pogledajte paraolimpijske igre. I ti mladi ljudi su verovatno imali svoj period borbe sa samim sobom. Kako, šta, sada, gde, nastradao u saobraćaju, ostao u invalidskim kolicima, šta će sada. I uvek se nađe neko ko će da ga pozove. E, ajde ti si, možeš ti, ajde da plivaš, ajde da probamo ovo, ajde ono. Znate, ali mora neko da postoji ko će vas pozvati. Znate, ko će organizovati. I to je normalno. To je normalno. Ako imate nešto organizovano, pa prići će neko, jel? Da vidi šta se tu radi. Mi na našim okupljanjima vidimo osobe koje vole, koje ne umeju da povrede druge ljude, ne umeju zato što oni samo vide dobro. I vidite radost. Iako takve osobe i naš osobe nećete videti negde na nekim velikim značajnim skupovima. A naša okupljanja su za nas najznačajnija. I za nas su ona izvor života od druženja do druženja. U međuvremenu će da se pripremaju da dođu na sledeće druženje, na sledeće viđenje i nešto što je veoma bitno, tamo smo svi jednaki. Jelica ističe da društvo nije dovoljno edukovano o nazivima koji se upotrebljavaju za osobe sa invaliditetom. Vi ćete čuti ako je osoba, ako razgovaraju i govore o osobama sa invaliditetom, pa će da kažu ovako. Ta osoba je vezana za kola, za krevet ili vezana za kolica. Ja zaista nemam reči da kažem. Prvo, vi vidite da ja nisam vezana. U krevetu nisam vezana. Rečnik neprilagođen
sijaset reči, ćorav, šepav, šantav, gluvać, mentol, naziva koji hoćete. To je neprimereno. I uopšte u svakodnevnom razgovoru običnih ljudi, da kažem, ne oni koji su u medijima, posebno u medijima. I zamislite kad kaže osobe sa posebnim potrebama, ja se naježem. Kakve posebne potrebe? Pa svi imamo iste potrebe. Iste, ništa se ne razlikujemo. Jedino medicinske potrebe su različite. Znate, meni će sutra možda guma pući na kolicima, pa ću ja imati potrebu da tražim da mi se guma na kolicima promeni. Vi to nećete tražiti. Ja vam nije potrebno. Iskoristili smo priliku da porazgovaramo i o tome šta je neophodno uraditi kako bi se poboljšao kvalitet života osoba sa invaliditetom. Mnogo toga ima što bi trebalo da se uradi. Znate, kada govorimo o zakonu i zakonskim regulativama, one su sjajne. Zakon je sve doneo, sve i amandmane i sve je tu, ali mislim da bi trebalo bi mnogo više da se zalažu svi na svim nivoima da osobe sa invaliditetom zaista žive dostojnim životom i da se osjećaju ravnopravnim članovima društva. Jelica Despot na samom kraju uputila jasnu poruku ne samo osobama sa invaliditetom, već celokupnom društvu. Jačati porodicu, ne stideti se svoga člana porodice, svoje krvi, svog deteta, svog roditelja, svog najbližeg, ne stideti se. E vidite, tada će i porodica biti mnogo jača i moći će da se izbori ne samo sa problemima u kući, nego uopšte u životu. A na pitanje šta je njen životni moto kaže? Možda ne bih rekla moto, ali nečeg čega se ja veoma držim. Blaženo počevši patrijarh Pavle, naš sveti Pavle, ja već to govorim, već svi znaju, ali ne znam koliko to uvažavamo, budimo ljudi i bit će nam mnogo bolje. Znate, uvažavajmo jedne druge i nemojmo, kaže u Svetom pismu, zašto vidiš trn u oku brata svoga, a balvan u svome ne vidiš. Znate, mi smo skloni da vidimo u dvorištu šta je kod drugih, a kod nas ne, kod nas je sve čisto. Dakle, budimo ljudi. Bez obzira na teret koji je u početku osjećala kao osoba sa invaliditetom, Jelica Despot iz Stare Pazove smatra da sada živi normalan život. Sada sasvim normalno. I ne razlikujem se od bilo koga ko je zdrav, uslovno, i ko je fizički zdrav. Tako da ne osjećam nikakvu razliku i ja živim normalno. I da zaključimo, da bi život osoba sa invaliditetom bio što kvalitetniji, neophodna je saradnja između stručnjaka iz raznih oblasti, nadležnih, svih segmenata društva i samih osoba sa invaliditetom, ali i kontrola korisnika. Osobe sa invaliditetom treba da kreiraju, upravljaju, kontrolišu i vrednuju usvojenu politiku i rad službi koje utiču na njihov život. Samo tako se postiže dvosmerna korist. Mi dajemo doprinos društvu u kom živimo, a samo društvo pruža jednake mogućnosti svim svojim građanima.